Pomoći ćemo ti, nije problem nikad. Dobar dan. Dobar dan. Što je nje? Dobar dan. Dobar dan. Mogu samo da te pozdravim, veliko mi je zadovoljstvo kao jednog poštenog građana. Hvala vam. Ja vam to kažem, na iskreni, korektni se mnogo. Mnogo mi hvala. Svaka vam kada. Hvala puno da se pozivimo. Ajmo, ajmo. Ajmo. Hvala.